poput većine ljudi, bila sam strašno zabrinuta za opstanak i napredak porodice tih godina krize. Uvijek sam želela više svoje porodice, uvijek sam želela da više nešto stvorimo i zbog toga sam radila 3 do 4 posla još mimo svog redovnog posla. Ali sve je to donelo malo. Za decu je bilo dovoljno za školovanje, a za nas mnogo više, mnogo puta, mnogo više nego malo. Ali išli se, živjela se, bila sam u proseku, živjela sam jedan prosječan život čoveka. Ono što je jako bitno bilo, je bila ona odluka zašto bi ja radila ovo. Radila sam prethodno toliko multilevel marketinga, zato jer to je bilo jedini način da neki dohodak stvorim porodici, ali nisam bila zadovoljna sa onima kojima sam radila, iako sam postigla visoke položaje, ali imali su jako puno propusta ili rupa u marketing planu. Ili isplaćaju pola u dinarima, pola u robi, ili ne isplaćaju apsolutno, ili ne dobijem izveštaj o isplati. I upravo mene se privuklo u FLP da radim ovaj program zato što uvek dobijamo na vreme. Tako bi je Steva obećao. Ali nisam ja htjela na početku ni to da radim. Ja sam rekla, me od multilevel marketinga zbog celog ove situacije neću ni da čujem. I događa se čudo. Moj sin kroz 2 mjeseca, kako ja nisam htjela da pogledam program, kaže ovako, mama, sad kad idemo u Speštu, ovo mi trebaš da nabaviti. A to je bio jedan lips. Ja ga sad zovem Džinom. Zato je pomogao mom sinu da nema više herpes na ustama. A ja nisam htjela ni u to da poverujem, čak ni rođenom sinu, nešto što svemu pomaže, nemoguće. Ja sam sve isprobala što je bilo u zvaničnoj i nezvaničnoj medicini. 14 godina kod njega za herpes nisam uspela da sredim to. Ali pošto je on tvrdio da jeste, kažem, ajde da mu nabavim još 2 komada. Moji sponzori su pričali bajke o ovim proizvodima, u koji ja sam rekla, ako 10% istina vredi da radim, najvjerojatne kreme su jeste tako dobre, zato jer moj sin ih koristi i njemu pomažu. Ali lično ja da to radim, neću. I tad se događa jedno čudo. Zato jer sam se uključila i kupila touch i kupila još 2 lipsa, ja dobijam isplatu. Zamislite, dobijam koverat A4 formata sa markicom koja vredi 60 feninga, sa časopisom koji vredi 2 marke, da sam zaradila 22 feninga. Ja sam poverovala tom MLM-u. A koji je tu caka da on meni šalje i časopis sve, a ništa još nisam ni uradila. I tako je moj život promenio se iz osnova. Kao u svakom životu, tako i u našem životu, sa tim jednim lipsom život se iz osnova promenio. A verujte, nije nam bilo u tom momentu lako, jer pre mjesec dana od toga su sve što smo stvorili za 7 godina opljačkali su nas. I nismo imali ni dinara, ni marke. I jednostavno, ja sam prepoznala kad sam počela da čitam, kad sam počela da proučavam, ja sam prepoznala u stvari svoju devojačku misiju. Pa zašto sam se upisala u višemedicinsku školu preventivnog smjera? Pa ja želim ljudima da pomognem da ostanu, da budu zdravi, ostanu zdravi, a ne da ih lečim. I upravo sa ovim proizvodima nadoknađujemo organizmu one elemente koji organizmu trebaju da pravilno funkcioniše. To znači nadoknađujemo nedostatke u ishrani. I to mi je bila jedna veliko otkriće da nikad neću odustati. Ne moraju da me ni plate ako me ne plate. Ali znam da sam čovjeku pomogla jer je dobio organizam ono što treba. Ono što me još jako oduševilo u celom tom programu je bilo da uvek dobiješ ono što zaslužuješ. Ni manje, ni više. Ono što mi se jako sviđa, što ne zavisim od sponzora. Moji sponzori su bili 300 km od mene. Ja sam htjela i ostvarila sam. A ono što me još oduševljavalo, da mogu da zaradim više od sponzora. Izvinite, ja u drugim multilevelima nigdje nisam doživjela da neko može da preskoči sponzora i da više zarađuje od njega. Ja sam mogla da zaradim od mojih sponzora mnogo više.
Daleko od toga da sam im smetala, oni su dobili ono što im pripada po marketing planu u parama. Ali jednostavno, to me ispunilo da je to moj biznis, da ja ne radim ni za koga, da sam prvi put u životu samostalna. To me je oduševljavalo. Sljedeća stvar koja me je oduševljavala je marketing plan. Kao što su proizvodi fenomenalni, marketing plan je još fenomenalniji za ovu našu državu, za ovaj naš narod. U ovom marketing planu svakom čovjeku daje šansu da stvori svoj samostalan biznis, gdje će mu ići i radni staž, i penziono, i zdravstveno, jer mi radimo legalno u našoj državi i poštujući zakone koje postoje, upravo plaćamo i poreze i upravo zbog toga imamo sve to. Nek mi se pokaže multilevel koji to ima. Ja znam da ovdje sve dobijamo što zaslužujemo i da je to fenomenalan posao. Kako me Steva ubedio da je ovo vredi da radim, moram da se vratim na taj deo. On je meni rekao u to vrijeme, ako kompanija radi 20 godina, ima 8 milijuna distributera, u to vrijeme samo 57 zemalja svijeta sa 150 i više zemalja svijeta je uključeno, nikad nisu zatvorili ni jednu centralu u svijetu. Onda kaže Veronika, o čemu ti razmišljaš da nešto neće biti dobro? I šta je bilo još jako bitno? Ako si autentičan, ako si oduševljen proizvodima, a bila sam i jesam i dan danas i forever ću biti oduševljena, moja kuća je prepuna tih proizvoda, 100% smo korisnici ovih proizvoda, jednostavno ne može da ti ne ide. Kad sam to shvatila da mi je jedini problem u životu što trebam da podignem svoju zadnjicu i pored toga što da zarađujem fantastično, a i ne trebam, ali ja želim zato što ljudima mogu da dam lepše i bolje sutra. A pogledajte, u stvari kad sam govorila o problemu, problem je više kod ljudi koji misle uključit će tri čovjeka pa će uspjeti u životu i onda kažu evo niko ne radi. Verujte mi, ja sam do sada dobila više od 5000 ne, ali zato sam dobila 500 da. I od tih 500 da se dogodila i diamond pozicija. Kad će se vama dogoditi? Koliko puta ćete dobiti ne? Koliko da? Da li ste spremni za to? Zavisi i vaš uspjeh. Ono što bi još istakla kao važno za mene je šta sam dobila od FLP-a. Pa evo, od FLP-a sam dobila mogućnost da naučim da je čovjek svetinja. Da ako se posvetim čovjeku kompletno, da ću onda imati i ja. Prvo trebam njemu da pomognem da bi ja imala. A to u drugim poslovima nije bilo tako. Isto tako sam naučila od FLP-a. Ako radim redovno posao, koji je u stvari informacija, delim informacije, ne radim ja, ne kopam, ni sedim 8 sati na jednom mestu. Ako radim da delim informacije i da popijem kafu s čovjekom, a od toga dolazi mnogo više. Šta sam dobila još? Dobila sam jedan fantastičan život koji sam ja odabrala sebi. Znači, uspjela sam da obezbedim svoj životni san i da moje brige i strepnje nestanu. Uvijek sam mislila, dok nisam radila FLP, kako ćemo mi svi dve porodice, tri porodice u 76 kvadratnih metara, nemam ni od kog da naslijedim ništa. Danas moje deca imaju svoje domove. Po 76 kvadratnih metara stan, mi imamo 123 kvadratna metra. Izuzetno sam srećna što sam deci mogla obezbediti zajedno sa suprugom školovanje na eminentnim fakultetima, da je ćerka završila master, sin je pri kraju doktorata.
da imaju svoja kola, da imaju svoje vikendice za ribolov, da mi imamo jedan ogroman ranč koji obožavam iz jednog razloga. Ne odem tamo da budem sama, nego stalno pravim nešto lepo da mi sa saradnicima ponovo delimo iskustva, da učimo i da se razvijamo. I zašto ih vodim tamo? Pa reći ću vam. Da bar i oni požele da imaju, kao ja nekad što sam želela da imam 10% Mikijeve plate, bonusa, i da živim bolje nego što sam živela. Oni mogu sve to imati, imaju primer. Ajde, krenite. Marketing plan FLP-a daje mnogo više nego što mi sponzori kažemo. Za isti učinak ja sam dobila isplatu. Za isti učinak ide mi autoprogram ako sam dovoljno vredna i radna. Za isti učinak sam ostvarila i putovanja ako se fokusiram. I tako mogu da vam kažem da sve kontinente, sem Australije, sam do sad obišla, u jako puno gradova sam bila. Pa 5 života mi nije dosta da bi to preživela, da sam bilo šta drugo radila. Inače, autoprogram sam izračunala, pošto ja već sa 14 godina radim autoprogram, možda i 15. I izračunala sam da sam ukupno, pošto nikad ne prekidam, ja sam naučila nešto, da sve što Rex daje ja uzmem. Ako po marketing planu on dao da se osvoji London, ja sam u Londonu. Ako je on rekao po marketing planu je ove godine Havaji, ja ću to osvojiti, ja radit ću malo brže i češće i osvojit ću. I to je suština ovoga. Koliko su tvoje želje, tvoji prohtevi i tvoja vera u sebe. Ja uvek verujem u sebi da mogu da sve ostvarim što hoću. A nekad nisam bila ta. Koliko me FLP promenio. I da kažem još nešto i za Čerman bonus. Čerman bonus je jedinstven iz jednog razloga. Zato je mi dozvoljava da ne zastajem. Čerman bonus je lični moj rad i napredak novih saradnika, novih ljudi koji žele nešto od života. Ja je ostvarujem. Uključujem nove ljude, radim sa već asistent supervizorima i ostalima, našim saradnicima. U non-menadžerskoj strukturi to znači radim samo svoj rad. Tu nema renta od menadžera. Znači, samo ono što ja uradim, za to dobijam Čerman bonus ili kako popularno se kaže kod nas 13. plata. Da li to vredi ili ne? Razmislite. Po meni je to fenomenalno. Evo, na primjer, bilo je nekad 200.000, nekad je 20.000, nekad je 100.000. Zavisnosti koliko sam vredna, toliko ću dobiti. Ali to je evra, da se ne zaboravi. I to jednom na godišnjem nivou. Ono što je još jako lijepo u ovom programu, da je kompanija jedinstvena, neponovljiva. Ciljevi za naredni period. Imam jako veliki cilj. I moj cilj je 25 menadžera još. Nešto od saradnika koji su do sad uključeni, pa su zadovoljni momentalnim iznosom, molim vas, na supervizorskoj poziciji ljudi zarađuju 30 do 45.000 dinara. Pa su zadovoljni s tim. Ali ja znam da oni mogu više. I znam da će im kliknuti i meni je trebalo vremen da klikne. I od njih može biti, a ja ću raditi i sa novima. Jer meni je jedan ogroman cilj u mom životu da pomognem onima koji žele da u svakom domu Srbije koristi se bar zubna pasta Forevera koja je neverovatna, zbog kojih ljudi imaju mnogo zdravija usta, a kroz usta zdravlje ulazi. Zatim imam još jedan veliki cilj. Da stvaram. Nikad ne bi mogla kao penzioner da sedim i da čekam u čekaonici kad će doći po mene.
nego želim da i u 80. godini budem poslovna žena. I na kraju, hvala Rexu Monu na onoj divnoj viziji da je napravio jedan posao pre 30 godina za ceo svet. Da onaj jednostavan, prosječan čovjek živi bolje. Da onaj koji ima vizije da živi još bolje je onaj koji ima misije da uživa u životu. Ja imam misiju i zato uživam u životu. Hvala FLP Srbije. Najprofesionalnije po meni vode FLP. Zato jer mi smo jedinstveni na svetu. Mi stvarno poštujemo sve zakone države. I jednostavno naša kompanija vodi računa da se stigne i do radnog staža, da se uplaćuje penziono i zdravstveno, da se sve uradi kako treba, već na prvom nivou, ne da se čeka od distributera da to uplati. I jednostavno to je fantastično jer ima ko da vodi računa o tebi. I ti dobijaš isplate, dobijaš penzije. Hvala im što su fantastično uradili to da mi uvijek imamo sve proizvode. Da apsolutno logističku podršku fenomenalnu pružaju. I forever će raditi FLP Srbija. U slučaju da se bilo šta dopalo iz ovog što sam rekla, obratite se svom sponzoru, kako ste pogledali ovaj DVD, i pitajte kako da stignete do boljeg života, do vizije i da postane vaša misija. Hvala.